voli kvarke, voleće i ovo, ko vole leblebije, ko vole leblebije i ko ne vole leblebije, voleće ovaj namaz, zato što je odlična. I glupo mi više da kažem zamena za, ne znam, paštete ili nešto. Moram što da bude zamena, jer je samo po sebi dovoljno dobro da bude na prvom mestu. Sa nama je Marina Đunić, odnosno od Višica u Beogradu. Ovog puta bez deteta. Bez, pozdravio te puno. Ovo, jel nije mogao da dođe, mora da ide u vrtić. U vrtić. Pa da. Evo, pozdravljamo te puno. Sljedeći put ćeš da doćeš. Hvala, oduševljen je to. Inače, morala sam da se ošišam kao ti. Stvarno? Da, ali sam vezala kosu da ne budu ove dve Nataše u sudu. Jaj, nataram mamu da se ošišam to ja. Joj, srce moje. Da, oduševljen je, baš je oduševljen kao. Joj, ljubav moja. E, sljedeći put moramo, nešto moramo da mu pošaljimo. Doći će, ali prošli put mi je ukrao šou i ovog puta stvarno nije bilo u redu. Ali kakav je takav, što da ti radim? Pa nek se bori za sebe kasnije, ovo je mojih 5 minuta. Tvojih 5 minuta. Da. Ajde, idemo što pravimo u tvojih 5 minuta. E, krećemo brzo, pošto imamo puno namenica. Danas pravimo skonse, to je englesko pecivo, specifično, ali sam ja dodala čvarki i sir, pa će biti onako za naše podneblje. Englesko-srpsko. Pa da, bit će naše. Za početak da uključimo reno na 200 stepeni, da se greje, jer nam testo ne nadolazi. Tako da krećemo odmah. Imamo ovdje 50 grama čvarka. I imamo 50 grama starog sira. Bitno da bude star. Aha. E, hoćeš ti mi pomogneš s ovim? Jer sam ću ja prošli put spetljala. E, to je to. To je to. Hvala ti. Ovo ćemo da skolimo, treba nam pokle. Znači, stari sir i čvarci u kombinaciji. Da, i to je tekstura ovako, znači da ne bude skroz. Ovdje imamo, pravimo integralnu verziju, pošto ne jedemo belo brašno. Odlično, slažem se. Imamo 150 grama speltinog brašna. 150 speltinog? Da, zatim ćemo staviti 100 grama pšeničnog integralnog brašna. Pšenično integralno 100 grama? 100. Dobro. 50 raženog brašna. 50 raženog. Da, i 50 grama ovsenih pahuljica. Dobro. S tim što je ova kombinacija podležna promenama, ko voli neka druga brašna, može da stavi i samo jednu vrstu brašna ili može da kombinuje po želji. Meni se ova kombinacija dopada, tako da vrlo često pravim tako. Pa stavila to. Recimo, ako stavimo samo integralno brašno, hoće li biti dovoljno, mislim, zbog teksture i svega? Hoće, hoće. Biće onako mrvičasto, mislim, probat ćete poslije. Dobro. Hoćeš da iskreno kažeš gledocima da li valje ili ne. Hoću. Stavit ćemo dve kašice praška za pecivo. Dve kašice. Da. I jednu kašicu sode bikarbone. Da. Zatim ćemo malo da začinimo. Ovdje imamo origano po želji. Beli luk u granulama. Dobro, dakle suvi ovaj. Da, i beli biber, znam da voliš beli biber. Jeste beli biber. Da, zapamtila. Ide odlično u sira, pazi, iz čvarki sigurno. Ovo ćemo sada sjedinimo i ovome dodajemo ove naše čvarke. Kakva smesa. I sir. Bravo, dobro. To. Dodat ćemo 30 grama hladnog maslaca na rendanog. Dobila sam malo rende shodno. Znači mora biti i zamrzivača da bi mogao da se renda. Da, zato što testo nećemo da mesimo dugo, vrlo kratko ga mesimo. I taj maslac treba da se zadrži unutra da dobije onu prku teksturu. Dobro, koliko si rekla? 30 grama. 30 grama. Sad ćemo... Znači stavite samo malo u friž, u ovaj zamrzivač da se ne bude tvrd da biste mogli da ga rendate. To bi bilo to. To, mi se otopio već od topline ruku. Pa i od topline ruku od stavljena. Ovdje imamo 200 ml jogurta. Doćemo jednu kašćicu senfa. Senf ide u jogurt? Da. Stavit ćemo ovdje, izmešamo. I ovdje nam treba jedno celo. E što si, praktična svaka ti čast. Neko bi sad uzao pa prebacio učinio pa ovo sve ti to unutra. Pa ne mogu, moram poslije da operem sudove. Jesu. A i znaš što je pametno? Kad ti ovako ovdje usko ovo grlo, i znaš kad mutiš, nemaš što da ono... Neće, pa jest. Pa, pametno. Jest, pa sve smo praktični. Ma, nego šta. Ostavit ćemo jedan žumanac, treba nam posle preko da premažemo. Znači, stavila si ovdje jedno celo jaje i jedan belanac, a žumanca ti posebno. Da. Dobro. U koliko jogurta? 200 ml. 200 ml. E, to je to. Ovo ćemo samo da umutimo. Vidiš ti to. Sjem daje baš super šmek i biber baš se onako lepo osjeti unutra. E sad, ja ću da podvijem rukave, ja ću sada da mesim malo. Da, mesiš. A dok ti mesiš, ja ću fino da pogledam ovdje što ima na tom Instagram profilu, a ima svašta ljudi za svakoga po nešto. Nišlika u Beogradu. Evo ovako. Je li ti ovo namaz koji sad pravimo ili nije? E, jest. To je taj baš od leblebija. Evo ga. Iz ove pituljice, ove pogrčke ide... A, da, i povrće, da, super. Da, i uz povrće, tačno. Evo, Nataša, sjedinit ćemo sad ove mokre suve sastojke. Nišlika u Beogradu je Instagram profil, da znate.
Sad si stavila ove mokre usove. Da, malo ću samo ovaj varjačom pa ću da mesim. Onda rukama posle. Da, mora rukama. Ovo je neki dobar domaći hleb, jel da? Koji? Jao, jeste. To je od ovog brašna od Polbe. Brašno od? Polba, da, žitarica stara, koja je od skora na našem tržištu. Ponovo, da. Ovo ja sam je dobila na poklon, isprobala i baš sam oduševljena. Ima malo specifičan miris, ali je blaga. Onako liči na speltu. Lepa je i lepo se pokazala u hlebu. U hlebu, znači nije ona se raspada i tako. Ne, ne, ne. Super. Polba. Da, i taj hleb je baš bio lep. Da. E, ovo sklanjamo. Samo ovo brašno. To ti je sad integralno? Integralno, da, koristit ćemo ga za mešanje. E sada, pošto su brašna raznih proizvođača, drugačije teksture, drugačije upijaju tečnost, ako vidite da vam je testo premekano da se lepi za ruke, jednostavno dodajte samo malo više brašna. Samo malo više, da. Teško je odrediti koliko tačno, treba jer su pravu, različita su. Različite su i granulacije, različite, to mi se stvarno dešavalo da izmerim jednu količinu i da onda kupim brašno drugog proizvođača. I da to nije to onda, da. Zato se ja sadržim istih proizvođača, neću da ih imenujem, ali pozdrav. Raznih prepoznaće se obično. Šta kažete? Vežba? Pa ne, ali rekao da će da ide u svoju otačbinu. A, evo ga! Jajo nam se javlja gde je sve bio i šta je radio. Bio nam je drag jako da je bio sa nama, sad je tamo negdje u Laplandu. Jaj! Pa da, ovo kad je bio po našim kućama, da, da znate, bio je po našim kućama. Sad ćete, vidite šta je radio, sad se sećam, samo već prošlo vreme. Evo ga. Mislim da ovo kod mine volio da se gleda. Ovo je u mašini kod Jovane, u veš mašini. Tamo ga je našla jednom. I na toalet papiru ni stepenice kad je išao. To mislim isto da je kod Jovane, čini mi se. Ili kod Tamare ovo, ne znam više od kojega ko bio. Ovo bašticu sređivao. Jao, nedostaje mi. Snimao se telefonom i moj live, da znate svoj. Pa još ulazi u sve naše cveće. Da. Jeo je i za kučića hranu. Jeste. Pa je znao šta je ovde napravio. Šta ovde radi? Ovo je bura noć, ne? Ne znam, nemam pojma šta je tu radio. Pa je ovde družio se. Jao, i to je kod mine isto. Fantastično. Šta je ovde? Ja u akvariju! Presladak Jalpić! Ovo, molim vas, stanite. Ovo je Tamarin muž, dok spava. Šta mu se desilo? Pa uzeo je ovaj za brijanje mašinicu, pa mu je malo obrija. Ovo je najbolje. Izvini, Sale, nismo znali da će da dođe i do tebe. Ništa ne radite. Mogu misliti. Polude od Sale, čovek jedan na spavanju, šta ga snađe. I tako, to je bio naš elf. I evo, pozdravljamo te sada ako nas gledaš tamo negde u Laplandu. Nadam se da ti je lepo, ali vrati nam se sledeće godine ponovo. Čekat ćemo te. Nedostaje nam, a? Da. Ja sam podelila testo. Da smo i tamo gledali, ti si ovde pravila. Na tri dela. Svaki sam disk razvila na debljine mog prsta, malog. Dobro. Podelila, znači, na osam dela i sad ćemo to da premažemo. Samo oduzem kašću, se izvini. Žumancetom. A sad je to ono žumance što je ostalo. Da, šaljemo na pečenje. Jaj, su im baš nedostaje. Brzo prođe nova godina, da. Je tebi brzo prošla? Začas, znači, prošla godina mi je toliko brzo prošla. Cijela, jel da? Deci, tek po njima vidim. Jeste. Kako vreme leti. Da, baš brzo. Sve ti je bilo novo. Nova situacija, vanredna i dete stiglo. Pa sve. Nema pomoći, znači sami u stanu. Muž radi od kuće, zatvoreni, beba, starije dete. Dobro. Dobro. Sve u svemu. Stavljamo ovsene pahuljice preko. Znači, premazali smo žumancitom. Stavit ćemo malo ovsenih. Evo malo parmezana. Oj, parmezan, ovo su jaki skonci baš. Pa, za nas Srbe, mi volimo tako. Da. Ništa, to guramo u rernu da se peče. Ovo je daleko sada od engleskog recepta. Pa prilagodili smo nama. Pa da. To ide da se peče na 200 stepeni, 25 minuta ravno. Znači, nema potrebe da se proverava, pipka, otvara gleda. Ništa. 25 minuta, to je to. Bravo, Marina, odlično si. Izvolite. Fiju. Hvala ti na pomoći. 200 stepeni. Tačno 25 minuta. Sad prelazimo na drugi deo, so. Čekaj, ne izvadimo ove skonce da grickamo dok ti praviš to drugo. Dobro, ajde. Pa daj. Ali treba nam i namaz. Ali ajde.
Malo nek stoji tu, nema veze. E, iskoristit ćemo ovaj isti blender. Dobro. Da ga ne bismo prali, ali ako neko ne jede meso, može da ga svakako pere, naravno. A malo čvara, kad je nije ništa. Malo basti. Ovako, ovdje imamo leblebije. Kuvane, znači ja ih prethodno potopim preko noći, sutradan odcedim, isperem i kuvam nekih 45 minuta. Možda se kupi gotovo u teglici ili konzervi. Ja kupim kilo, skuvam i zamrznem. Znači podelim po porcijama. A, pametno! I super je, zato što možda se zamrzne sa sve ovom vodom i super je, znači zvadim za par sati se odmrzne i to je to. To ti je vrlo pametno, zato što često pomislim, ha, sada bi nešto sa leblebijama, ali onda se shvatim da ih nisam potopila prethodnu noć. I onda, znaš. Ako već kuvam, znači kuvam veću količinu kilo, samo posle podelim, kad se prohladi, u kesicama, znači stoji, zamrzne se, začisti, to je to. Super ideja. Stavit ću se sve ovom vodom, jer će ta voda biti dovoljna. Ovdje imam sušeni paradajz. Kupuje se u zdravoj hrani. Ja nekad prelijem vrelom vodom čisto da bi malo omekšao. Da ne bude tvrda, ha? Da, a vrlo često ga spremam u maslinovom ulju. Znači napunim sterilisanu teglicu, nalijem maslinovo ulje, dodam malo začina. Evo to je ovo maslinovo ulje u koje sam ja dodala neke začine. Da. I onda on bude onako mek i spremam skoro odmah za jelo. Možemo stavimo ga nekad i preko hleva, preko nekog namaza, a je super i u ovom humusu. Dobro. Tako, tu imamo nekih 6 polovina ovog paradajza, opet možete po ukusu ko kako voli, želi. Orah. Orah? Orah, 20 grama. 20 grama oraha. Da, imamo ovdje jednu kašiku. Kašiku, znači limunovog soka. Ceđeni sam ovaj limun. Da. Ovdje imamo isto beli luk u granulama. Pola kašičice, na primjer. Pa, recimo, da. A beli biber za tebe opet. Beli biber. Da. I ovdje imamo malo bosiljka, recimo kašičica. Opet može po ukusu ko kako voli. Bosiljak. Ovdje imamo maslinovo ulje. E, sad da. 5 kašika, ali ću ostaviti malo manje, ostavit ću malo za dekoraciju, a ima dosta voda od leblebija, tako da neće biti sve potrebno, evo ovako, recimo. A što si zavila od začina u to maslinovo ulje? Pa isto bosiljak, beli luk. Da, malo bibera i to je to. U suštini isto što i ovdje. A može soli malo, hvala. Da ne zaboravim, može malo više. Malo više sada. Dobre, hvala Nataša. E, sad ćemo ovo da izblendamo. Ti gledaj kad je dovoljno. Mislim, u zavisnosti od ukusa, ja volim kad ima malo delica unutra, ali... Ti voliš da se malo osjeti onako. E, to bi trebalo da bude to. E, ćemo da uzmemo ovako naš ovaj tanjer. I ja, to su ovi isti skonsi kao što su ovdje. Da, malo smo stavili duda. Naravno, možete da jedete samo skonce bez ovog namaza. Da, naravno. Ovaj namaz možete da stavljate ujutro u teglicu, pa onda ujutro imate da namažete na hleb, za doručak ili za večeru, sve jedno. Ma super, je sa kuvenom jajetom preko ili samo namaz. Na kraju krava ja volim i sa svežim povrćem, moja deca isto grickaju ovaj omaču samo u povrće. Jel? Da. Super. E, ovo nam ne treba više, hvala ti. Evo da koristit ćemo sa malo maslinovog ulja preko. To. I još malo suvog paradajza i oraha. Preko kao... I ja, samo se ga iseckala. Da, to je isti ovaj, bukvalno jedan ovaj paradajzić. I pogledajte zdravo, mislim, dobro ti čvarci, pa šta masti zdravo, šta? Ali to je zdrava masnoća. Slažem se. To je nastalo... Nekad su bili izbacili, pa onda vratili, pa... Pa jedemo to. Shvatili da je dobro. To je to. Stavi evo ovdje ispred. U stvari ne. Ponesi da poslužiš, evo tu, ovako da malo umoče, pošto da, a ja ću ovaj tu bed, pošto ja znam kako je probala sam. Hvala. Molim, želi još neko da proba? Ja bi ovo stavila finu u kesice. I onda nosila sam s ovom tokom dana, kad ogladnite, umjesto da vraćate do pekare, imate fino nešto u sebe. Ovo može uz bilo koji namaz. Šta kažete? Savršeno. Jel da? Odlično. Evo ste probali namaz? Jesam. Odličan je. Dobar namaz. Odličan je. Hvala. Stvarno su predobri. E, hvala ti. Nišlika, svaka ti čast. Nišlika u Beogradu. Pa to je pasterizowana piletina. Donela sam vam na poklon. Ovo imate ovdje pa možete da se poslužite ko želi, ko voli. Ja, to znaš da si počela da praviš zbog dece, jel da? Da. Pasterizowana piletina i onda imate fino u flašicama kao što kupuje moje kupu, ali ovo je bolje domaće. Da, samo kreni i jedu se. Bravo. Hvala. Baš si sposobna. Bravo. Hvala. Hvala ti puno.